I porsunju i danas, kao što možete vidite, igramo Kane-a u džungli. Ljudi, svi ste mi tražite igram Kane-a, ovog puta ćemo igrati najvjerojatnije plavog Kane-a. Mislim da ćemo se čini kog dobijemo, ali najvjerojatnije plavog, pošto to mi je kao cilj, ako me razumete. Ali ljudi, naravno, prvo želim da kažem veliki pozdrav ovdje cara na ekranu, koji vam želite pozdrav. Ili možete odzvršiti kao što bez komentara što nešto, u tom komentaru napišite hashtag banda subscribe, pa se da vam i naravno lajkujete taj klip. Inače, ljudi, svi komu želite su jedan lol account na giveaway, sve što treba staviti klip, subscribe kao svojom skali najmanje notifikacije, komentarom dole što želite vidjeti kanalu. I naravno, ljudi, nik ne zaboravite a pod klip sa štrojima kako bi nam zazove nevjerovatne stvari. Znači ljudi, kao što i sami znate, znači Kane je bukvalno ošurio u ovoj sezoni. Mislim, generalno, Kane je konstantno jak, nikad on nešto sad ne opada, ali opet je konstantno slab. Sve zavisi kako ga odigrate i to je jedino pitanje. Sada, naravno, ukoliko igrate Shadow Assassina, bit ćete u fuzonu, ha, jeste, Joel je slab, svaki put van šata. Iskreno, želim da igram Shadow Assassina u ovom gemu zato što imaju Vayne i, by the way, kada smo bili u loading screenu, izglede main Vayne, tako da ono, imaju Vayne, Lux, Tima, svi su ono lagani za van šat, također i Azir, tako da cijel tim im je poprilično malo skviši i mislim da su onda poprilično free, ali opet kažem, moramo da vidimo kasnije. Tako da mislim da bi Shadow Assassin bio idealan, a i naravno na 3 lane praktično mogu da dobijem Shadow Assassina, tako da ne verujem da ću dobiti uopšte Darkina u bilo kom trenutku tog dela. Inače ljudi, želim da vam kažem za ove giveaway lol accounta, uvijek vam je dole u opisu pobednik svakog giveawaya. I naravno, ko želi da da accounte na giveaway, možete mi se javiti na Instagram ili Facebook kako bi jednostavno pomogli ljudima koji nemaju accountove. To je poenta svega ovoga, čisto eto, ako hoće malo da igraju, dobili su neki ban, ne znam šta, bilo šta, uglavnom znam da može da bude zeznuto, tako da da pogledamo ovo malo, pošto ovo je dobar gold iskreno koji se odavde zaradi, tako da hajde provamo. Ovaj nema ward ovdje, ne bi trebalo, možemo i da spotamo. Ok, mrtve, mrtve, omašila je stana, ne vez, unlucky. Tako da ne bi to što je omašila stana, zašto bi trebalo... nisi trebalo ti da flashiš, mogu se vidjeti. Ne seri! Eto igrica. Umreć. Eto igrica. Eto igrica! Eto, samo mi, evo, to je jedino pitanje koje mene ovdje interesuje, znači samo kako, ništa drugo mi ne treba, mislim, mene boli uvo da vam iskreno kažem, ali kako, brate, ali kako se ovo dešava, ona nije trebala baci flash, dobro, jebi ga da je pogodila stan, pala bi, ali jebi ga šta je tu, ne možemo sad puno, bravo, dobar stan, ovdje opet nećemo uzeti ništa logično, tako da ono, mislim, samo sprdnja malo, malo možda, au, gotov sam, dalje moguće, ovo ima skin, what the f, a nema učinu. What the fuck, zašto sam rekao da ima skin, totalno random. Ali nevez, uspeli smo poginamo. Ovo mi je bitno što sam uzeo malo, zašto opet dobijam bar malo stekova za transformaciju, što opet nije toliko... Eto. Okej, dobro je. Ultega sam. What the fuck. Dobro, setila sam pogodi stanje, tako da je dobro. Mislim da je ovo free kill. What the fuck, zašto? Ovo je mrtvo. Nevez, uvići ga ja, neću ga biti. Igrica. Ova igrica je, brate, luda, ali ne, ubila me. Jel me ubila? Nije, okej, oh my god, ljudi, da me ubila. Znači, skočio bi kroz prozor, jako sam sad trenutno ono dole, ali skočio bi kroz prozor. Mi se možemo da dospemo polako. Ne seri da fajta. Čemu je fajta, brate? Morao sam da uzem shutdown, zato što da nisam, ne bi dobiti, mislim, i ovako neću dobiti cijel... Nice, oh my god, to! Nice! To je to, 11. minut transformacije, idealica. Moglo je ranije realno, ali nema veze, sasvim je okej, da je 10. bilo bi bolje, ali ono, nećemo da se žalimo, perfektno je, tako da da, i Dust Blade i sve, i to je to, ljudi moji, ovo će biti sjajno. Boots koji uzimam će mi biti mobility boot, zato što želim da što budem brži, da što brže idem po mapi i tako dalje, pošto sam već loot sa Shadow Assassinom, bukvalno, fuck, ovo je gad, beši, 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 povuci, povuci, postavi kulu, ostavi kulu, bukvalno. U stvari, ne mora, ima, ne treba, dobro extend, ultaće ovaj Viego, ubit će je, brate. Ne, pa bolje Heralda, kućo. To je to. Dolazim, ne bojiš se ničega. Ma može ona samo da ih ubiti zapravo. Lagano, ovo je lagano. Šta je lagano? Bravo za... Clean stance, boys! Idemo mi ovo da pogubimo. Je može ona fajta, ne može? Au, da rate, koliko sam mutav jebot. Nisam pogodio nijedno da ovom je ono u gijemu fazan. Ali nema veze, lagani smo tako. Ovo bi trebalo bude free kill, nice. Ne da ću mu... Ja teo da joj ostavim kill. Brate. Izvini. Ovo bi trebalo bude free kill, ako sad ne ubijem, ja ne znam, generalno ako ne dobijem ovaj game, baš ću ono razočarati, brate. Dobro, lagano, nećemo da im pomažemo, ovdje mogu sami. Vidjet ćemo kojim slučajem Viego dolazi, imaju tu ward. A daj, brate, ubit će ih oboje, pa jel moguće? Evo, brate, daj pravo ovdje. Čuli ste mi da sam rekao, bukvalno, kao aj, valjda neće da umru, brate. Bukvalno sam samo mislio da neće umru. Ne znam što sam bacio ulti. Nije se nadao ove strane. Namjero sam išao sa te strane, zašto ne nadati se koje lude skoči na tu stranu i onda samo baci ku da bi pobjegao vam. Tako da ovo je bilo prilično dobro, nemam pojma, baš sam se iskreno iznenadio da budem iskreno, ali eto, došao bi, znači bukvalno bi došao, brate, da sam, oh fuck.
Shit, ne mogu. Nisi stigao na vreme. Oh my god, jel me zeza neko. Dobro, pobegao sam. Uzet će free, ali ne mogu. Ne, beži. Pogubit ćemo ono brzinu. Zašto ne control free? Nice. Free kills, boys. Što? Maksom, ej, šta radim ja? Ja nisam normal. Dobro, ovdje sam kill, ovo je shutdowno. Okej, kao nije loše. Mislim, loše, ali kao... Nije toliko loše. I ova je mrtva. I ova je mrtva. I ova je mrtva. Ovo je se spredno. Ja ne mogu da vjerujem. Šta? Ja ne mogu ovdje ništa. Da li ima dovoljno? Ko je dovoljno? Dobro, četiri, sve guče. Sve guče ovdje. Da, to je to. Lagano, ljudi! Sve ide po planu. Koji plan, plana nigde, ali nema veze, dobro. Imamo Drake. Uff! Imam smite, to je dobro. Imam smite, ljudi, opušteno. Uvijek sam bio najbolji smiter, znate kako kažu. Nikad smite nisam pogodio, by the way. Evo ga. Ja sam retardiran, alo. Ja sam se koncentrisao ovog puta, ne znam se. Bio sam uveđen da će basic skinu malo više, ali ne znam. Uff, dobro, opet sam... Ljudi, to je to, brat, je umašio to W, ide gas, let's go! Ja ne znam, ja mislim da sam ga pogodio zapravo, ali nisam imao damage zero, tako da ne znam kako se ovo desilo, ali nema veze, sve je pod kontrolom, ništa nije pod kontrolom, bukvalno sam u problemu. Mora brat malo trči ovdje, znači mora malo se trčimo, ljudi, jebi ga. Mora i to neko... Uff, mrtvo se. Evo, a sad radim damage, tako ovako sam isto radio, samo ne znam, ja sam isto ću van šatati. Ja ne van šatam i onako stojim, znači 2-3 sekunde, reko čemu, brat? Aaaa, Vardić, to volim da čujem. Volim Vard više nego leba da jedem, by the way. Nemoj Grompa da mi uzmeš, njega volim više nego leba da jedem, bukvalno, ali bez preuveličavanja, tako da. Znam izda mi je bacio kupa, iskrivio bi se. Evo ga tim. Ne mogu mu ništa, brate, ne mogu mu ništa, alo. Otvori me. Šta me otvori, šta kenjam? Ne smem. Kova igrica je smešna, brate. Ja ne mogu ništa ovdje, vidite koliko je sad, na primjer, loše. Ali nema vas, idemo polako. Idemo polako, možda i bude mogo nešto. To je to, ne! O, ubi me kula, gledao. Igrica, brate. Ne, upršću šum. To je to, ovdje sam safe, ljudi, moji najlaganija priča. Idemo dalje za iste pare. Znaš koliko sam sukenio sad? A, brate, šta se ja bojim, brate. Bojim se sobstveno, da mi je uz... Ali, ovaj, možemo ovo da poderamo, iskreno. Ovi... Nice, lezi. Znači prvo lezi i onda dole kad ubiješ drugo, ali pošto drugog nema... Gotov sam. Ja sam doktor. Prešao igricu. Što? Šta me ubije? Znate što je bila fora? Da nisam izašao iz ulta, mene bi nešto ubilo ultu, ja ne bi znao i onako ne bi uradio nikakav damage, ne bi uzeo kill. Ovo je bilo sasvim okej, tako da prihvatit ćemo. Ne znam kako me ubilo, šta me ubilo, ne znam, tačno, nemam pojma, ono, da znate čisto, nemam pojma, bukvalno, tako da. Nemo ovdje ništa, evo ga je pao. Nice! Ja opet maksam E, ali ljudi, zanemarite ovaj maks E, malo iz fore, razumeš? Moraš malo da ih pustiš. Šta, skače ovdje, alo? Ajde, družo, pusti se sam. Jel me opet nešto ubilo u njemu? Nije, dobro je. Mislim da ću opet umrem, jel nešto me očigledno ubija, ali ne znam tačno šta je ono, tako da to me malo zeza. Moram malo se nahilam, braću, ja sam jako low, tako da heal me, a nema, ne, gdje je Sena, na aparatima, buraz, možeš samo da me healaš, Sena. Sena, ljubi te, brate. Ne moraš šta ti, mislim... Evo to. Maši smite, ljudi. Sve je laguči. Namjerno, sad sam malo ono... No risk. Izvinite, retardiran sam. Nice, to je to. Lagano, farm, boys, let's go. Ovi, brate, stvarno padaju ko minioni. Nice. Nice, let's go, triple fucking kill, let's fucking go guys, let's go. Lagano buraz, lagano, stvarno ono brate, jungle difference, let's go. Samo pišite jungle difference, meni to mnogo znači, onako digne mi ego na milijen. Šalim se ljudi, sprdnja. Ne, upašće, ne mogu, ja da upadam neću, eto odmah ću to reći. Ja da upadam, ne želim, tako da. I can't live game, pa naravno da ga voliš kad dobiješ. Ja sam joj rekao da ćemo dobiti game, ja sam joj to napisao na početku, možete vidjeti chat. Polajte, premotite na početku klipa, rado se vidi. Eto. On umre kad ne sme da umre, vrati. A ja znam da je on umrlo, nisam ni pogledao, vrati, logično. Uvo, gotov sam. Moraš da me spasiš, drugarice, bukvalno moraš. Okej, ništa.
Niko ništa ne razume, ne znam što se desava, 3500 golda, what the fuck. Uf, upravo sam da... Kako nisam, ovo je nevjerovatno, brate. Ovo je, nisam, bukvalno mogu da kliknem ku... Inače, ljudi, šal na stranu, slušao mi tata u sobu, malo je bio čudna fight, tako da moram sam da se malo izvijete, ono... Ok, dobit ćem game, tako da nije nikao problem. A dobro, uzmite barona, samo što ga ja neću dobiti, ono... Pa what the fuck radite, pa koji... A ne, oni imaju autizam, evo ja sam siguran da oni imaju autizam, ljudi. Znači, do sad sam se zezo, ali... Neću. Lagano, ljudi, lagano. Jebote, ne daju mi baron, ja ih kerijam ko majmuna, oni mi ne daju barona, brati. Jeee, živote. Ne znam, gde sam pogrešio, evo, ovo je mrtvo. Okej. Dobar engage, mlade, Kamil ne zna ni ona šta je uradio, ja sam mrtvo. Ne zna Kamil šta je, eto, kako mi gubim. Eto, dobar baron. To se u narodu kaže dobar baron. Baron nije loš, tako se to kaže. Šta radiš ti, druži? Šta radiš ti, rode moj? Koji ti je kurac, brate? Koji ti je kurac, brate? Smiri se malo, ja razumem, hoćeš ono kilovi i to sve, brate, nije loše, znaš. Au, ne mogu, brate, se. Ne bojte se, imam stopwatch, tako da u krajem slučaju ne mogu da umrem, ali... Dobro, bit će. Moramo ovako, mislim da je kestovo ovaj... Dobro, to je to. Teo sam vam kažem, mislim da je kestovao Q, ali nije se kestovalo logično, pošto ono. To samo kod šaka može se desiti da ti se kestuje onako kao nestane samo, znaš, to samo kod šaka, bukvalno. Inače, kod drugih heroja kestuješ pa ti se vrati cooldown i to sve, tako da, logično. Ima tako nekih ispala, brate, ono, imaš one cage-ove sa Caitlyn, buras, preskočiš i ono se uhvatiš za njih, nije mi jasno, stvarno, ali. Uf, ovo je bilo jako. Ja Lux ne radim damage, ne znam što se ovo dešava, brate, nekako, neko zna, nek napiš. Meni je mnogo značilo da ja saznam, tako da, eto. Dobro što me nisu damage-ovali. Ufa. Ćuti, ne pitajte kako sam ostao živ, bukvalno niko ne zna. Okej, ovo je lagano. Lagan fight. Nice, lightweight. Yeah, buddy, to je to win. GG, mogu da se radi GG. Nice, to je to, pogledali smo. Ovo je lagan game, ljudi, bilo je u jednom trenutku sam se malo zapitao, razumeš, ali ispalo je dobro jako, tako da to mi se sviđa. Daj ovdje malo heal-a, da, ne mogu ja ni da se heal-am. Imamo, kažem, stopu, šta, moramo da završimo baš, tako da, da. Ovo, ako ne završimo sad, nećemo nikad ni završiti, ja nemam mane, to me jako zezo, ali mislim da... Ovo je dobro defa. Ajde da se skloniš malo, da to, mogu bi da se skloniš, iskreno, ljudi, morao sam uzeti taj ace, čisto da bude kao da ne bude posleđe, ali nisi ni carry u game, tako da to je to, GG, veliki pora za sve, nadam se uživali u klipu, ako jeste, opalite taj like, nemojte zaboraviti to, vidimo u sljedećem klipu, like, subscribe i pozdrav, ćao, dobar game.